Za sam početak, evo, ne možemo da ne prokomentarišemo ono kako smo dobili i zapravo inspiraciju za ovu temu koja je vrlo škakljiva i postavlja mnogo pitanja. A za početak, ono, koliko jedno ovakvo svedočenje ima težinu? Koliko u stvari težinu ima i šta vi kažete na sve ovo što ste čuli? I to čoveka koji je direktno učestvovao u samom tom vađenju organa na teritoriji Kosova. Treba biti veoma obazriv kada se u medijima objavljuju svedočenja. Meni je ovo svedočenje poznato. Mislim da smo ga videli na jednoj televiziji svojevremeno kada je tadašnji vrh tužilaštva za ratne zločine u Beogradu odlučio da pokaže jednog čoveka, doduše zaštitili su mu lice, koji je ispričao tu priču koju ste vi sada objavili. On se posle, ako se ne varam, pojavio i u Hagu kao svedok, ali je davao dosta kontradiktorne izjave i nije bilo prihvaćeno njegovo svedočenje. Sada je u toku proces, uskoro treba da krene suđenje Hašimu Tačiju i ostalima. Treba biti, ponavljam, veoma, veoma obazriv, zato što, znate, može da se napravi greška kada se objavljaju neke stvari, dokumente ili svedočenja, da se kompromituju ti svedoci ili dokumenta, da se kredibilitet svedoka dovede u pitanje i da se uništi njihovo svedočenje da ne bude prihvaćeno na sudu. I u tom smislu, naravno, da su ovakva svedočenja dragocena, ali ako je u toku proces, onda bi po meni trebalo što manje u medijima govoriti o takvim stvarima da bi se takvi eventualni svedoci pojavili na suđenju protiv Tačija i ostalih. Ovo svedočenje je zastrašujuće, to jeste užasan zločin koji je počinjen, ali znate, priča oko ilegalne trgovine organima ima dosta drugih informacija kad pogledate izveštaje koji su stizali od tadašnjeg i od Dika Martija i od tadašnjeg šefa istražnog tima i sada od ovih ljudi koji rade u Haškom tribunalu. Ključna je stvar zašto nema u optužnici protiv Tačija slučaja ilegalne trgovine organima, kada Dik Marti govori o tome da je to bila jedna užasna pojava i da je glavni posao odrađivala takozvana Drenička grupa. Mi imamo crne ljude Dreničke grupe sada u zatvoru, treba da im se sudi, ali nemamo još uvek optužnicu za Žutu kuću. S obzirom da znam da se istrage nastavljaju od strane specijalizovanog tužilaštva, uopšte nije isključeno, čak i očekivano, da se optužnica proširi protiv Tačija i ostalih i da se u nju uvede i slučaj ilegalne trgovine organima. I u tom smislu treba sve učiniti da se zaštite eventualni svedoci i da se ne kompromituje njihovo moguće svedočenje ili dokumentacija koja postoji. Kada govorimo o toj dokumentaciji, zapravo dokazima i u slučaju Žute kuće u Albaniji, da li je zapravo najveći problem taj nedostatak prikupljenih dokaza od strane tužilaštva? Pa mi smo imali ovaj jedan slučaj kada je još pre 10 godina Serž Bramerc, tadašnji glavni tužilac, rekao da je iz Haga nestao dokazni materijal koji je prikupljan u periodu iza njegovog mandata i da se nije znalo na koji način se to dogodilo, da su navodno čistili prostor tamo gde skladište dokazni materijal i da je jednostavno, eto tako, nekom administrativnom odlukom ono što je prikupljeno na severu Albanije u tih nekoliko godina pre toga kada su se istrage vodile, a istraga se vodila još od tamo 2002. 2003. godine pa do 2007. 2008. kada su istražni timovi odlazili na sever Albanije u ta mesta Burelj, Cakan i ostala ta mala mesta na severu Albanije u kojima su se po svedočenjima brojnih ljudi dešavale te monstruozne stvari gde su bile te improvizovane ambulante za vađenje organa. Tamo je nađeno dosta tragova, iako je ta istraga vođena dosta trapavo i po svedočenju onih ljudi koji su bili na licu mesta, a sve je zapravo krenulo svedočenjem tog američkog novinara Montgomerya koji je bio na licu mesta i koji je tada se bavio tim slučajevima. On je zapisao sve to što je tamo video i delovalo je da je dosta toga skupljeno uprkos tome što je bilo otpora i od strane države Albanije
Tada je, znači, Alban je bio Salji Beriša, on je pokušao da na svaki način izuzme Albaniju iz bilo kakve odgovornosti i učešća. Nisu želeli da pomognu ni na koji način, kasnije ni Diku Martiju, kada je pokušavao da skupi dokazi, kada je odlazio i u Tiranu na te razgovore, ali uprko svim tim otporima i obstrukcijama, dosta dokaznog materijala postoji, posebno svedočenja su skupljena u velikom broju, evo to gospodin Drecu zna i dosta preciznije, negde oko 500 ljudi svedoka je govorilo na tu temu. Zna se da se kreće broj negde od oko 300 i preko 300 onih ljudi koji su prošli kroz tu jezivu torturu i užase tih lokaliteta na severu Albanije koji su tamo dovoženi oteti sa prostora Kosova i Metohije iz OVK logora koji su postojali još od 98. 99. najviše iz tog prostora Drenice, tamo je bio taj logor Likovac, gde je dosta Srba držano, ali i ne Albanaca koji su, čak i Albanaca koji su bili iz ugla OVK za njih sporni jer su bili lojalni državi Srbiji ili na neki drugi način sumnjivi, pa su i te Albance oni znali da u logorima drže i da ti ljudi takođe su preživjeli strahovitu torturu. Znači, u tom periodu od 99. iz vremena bombardovanja i još perioda iza bombardovanja, kada je bio taj totalni haos na prostoru Kosova i Metohije i kada su međunarodne snage tek dolazile i bile su tamo prisutne vrlo brzo, u ogromnom broju, znamo da ih je bilo i skoro 50.000. U tom periodu se, dakle, dešavaju neverovatne stvari, ljudi se otimaju, bivaju prebacivani preko albanske granice i u tim mestima, znači, nije samo žuta kuća, jedna lokacija na kojoj se to događalo, da ljudi ne bi imali pogrešnu percepciju onoga što se zbivalo. To je zajednički imenitelj, u stvari, za sve što se dešavalo. Tako je, više lokacija na severu Albanije, čak kažu neke lokacije u okolini same Tirane u kojima su se zbivale slične. Da li to znači da je žrtava onda bilo i više, jer su neki, negde možemo pročitati da ih je bilo i preko 1000, ako govorimo o svim mestima. Kako ovo što kaže gospodin Drecu, sasvim upravo, tu treba biti jako oprezan, da se ne špekuliše previše, nego da se držimo onoga što je moguće dokazati i što su relevantne činjenice, a postoji dovoljno toga da se ta optužnica podigne i da ti ljudi koji su odgovorni, a tu je pre svega Hašim Tači označavan i u izveštaju Dika Martija kao vođa cele te užasne priče koji je sa svojom ekipom ljudi iz OVK se bavio otimanjem ljudi i onda organizacijom toga užasa na severu Albanije gde su ljudima vađeni organi. Tu se pominje i taj čuveni Sabit Geci koji je i osuđen u jednom trenutku na 15 godina zatvora tamo negde 2011. 2012. godine, pa mu je ta kazna na Kosovu više puta odlagana, prolongirana iz navodnih zdravstvenih razloga. To je čovek, na primjer, za koga se dokazano znaju neke jezive stvari. O njemu se govori i da je u vreme 98. godine još u području Drenice jezivu torturu nad Srbima otetim sprovodio. I još neka druga imena su u igri, tu je ovaj Jakup Krasnići koji je u Hagu, za njega se isto priča da je on jedan od ključnih učesnika svega toga. Dakle, postoji dosta dokaza u optužnici u Hagu se na jednom mestu i na nekoliko mesta zapravo navode te lokacije na severu Albanije i na osnovu toga može da se gradi dalje slučaj, jer u trenutnoj optužnici koja se protiv Tačija i ostalih u Hagu, po kojoj se to suđenje sada sprema, jesu navedene te albanske lokacije na severu Albanije i to je ono gde se čitava ta priča i dešavala. Evo, ne možemo da vas ne pitamo i za dokumentaciju koju imate pred sobom. Poznato je da radna grupa odbora na čijem ste čelu ima tu dokumentaciju potrebnu koja je odavno na raspolaganju specijalnom tužilaštvu, ali šta se dešava? Znate, jedno je da sedimo ovdje da pričamo o zločinima, o ilegalnim trgovini organima, što je užasan zločin, a drugo je da se prikupe dokazi i da se dokaže to na sudu. To se tako ne radi. Možemo mi da pričamo, svi smo zaista brutalno razočarani zato što nema procesuiranja onih koji su odgovorni za to. Ali moramo sagledamo činjenice. Dakle, mi smo na radnoj grupi pokušali da dođemo što je moguće više dokaza.
ali ako ćete ozbiljno da razgovaram, moram da vas podsjetim na neke stvari. Ja sam čitao tekst koji je objavljen u vašem listu. On je strašan, grozan. Da li to prolazi na sudu? Da li će ta osoba biti svedok? Ja vam kažem da je ta osoba, da nije bilo prihvaćeno njeno svedočenje u Hagu kada je suđeno Haradine. Spomenuli ste Tačije. Pored Tačije, klan Haradina se najviše spominje. Da vam samo pokažem nekoliko stvari. Dakle, ovo je izveštaj istražnog tima pri Međunarodnom krivičnom sudu u toj takozvanoj žutoj kući. To je pokazivano u javnosti dosta. To je urađeno tamo. Evo šta Dick Marty kaže za taj izveštaj. Poslušajte, da vidite u čemu su problemi. On kaže, ipak dublje razmišljanje nas navodi na zaključak da je žuta kuća bila samo jedan element u okviru jedne daleko složenije pojave. I tačno je. Istina je da čitava priča po svojoj prilici počinje otkrićima navoda o žutoj kući. U februaru 2004. istražiteljski tim, to je ovaj tim, sastavljeno predstavnika Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i UNMIK-a, izvršio je uz prisustvo novinara uviđaj na licu mesta. Taj uviđaj se zapravo ne može smatrati forenzičkim ispitivanjem u pravom smislu reči i u skladu sa svim tehničkim propisima. Već vidite da ovaj izveštaj koji je tu može lako da padne na sud. Nije dovoljen, da. Ovaj drugi predmet, koji je nestao iz Haškog tribunala, takođe ovo što smo čuli malo pre, je poseta šefa odeljenja za istrage suda u Hagu, onog pređašnjeg, i njegovog sastanka sa direktorom odeljenja za pravdu UNMIK-a. Tu imate navedeno 7-8 svedoka, ali su svedok 2, 3, 4, 5, njihove izjave. Znači, oni su tada došli do svedoka. Uradili su mnogo toga. Imali su mogućnosti da nešto pokrenu. Gde su ti svedoci sada? Šta se dešava sa njima? Kada sam ja pokazao ovo ispred radne grupe, samo sam pokazao i rekao da imamo ovo, onda su neki mediji brže bolje, ali u jednom trenutku se to pojavilo, mogli ste da nađete na internetu. Brže bolje objavili detalje svega toga. Ja sam odmah rekao da to ne sme da se radi. Ako hoćemo da ti ljudi budu procesuirani. Razumem potrebu i medije i potrebu javnosti. Sam sam toliko decenija radio u medijima da se nešto objavi. A morate biti uzdržani. Šta se drugo dešava? Pogledajte sada izveštaj glavnog tužioca specijalnog istražnog tima iz 2014. godine. Šta on kaže o tome? Mi u ovom trenutku nismo došli do nivoa dokaza koji bi obezbedili krivično gonjenje za takva krivična dela. Iako za sada ja još uvek ne verujem da postoje jaki dokazni osnovi na temelju koji bi se moglo zaključiti da je moguće podignuti optužnice i po ovom pitanju, ja osjećam naročito obavezu da se ovim posebno bavim s obzirom na pažnju koje ovo pitanje dobilo. Dakle, pitanje dokaza je veoma problematično i ne treba urušavati bilo kakvu mogućnost javnim objavljivanjem nekih stvari. Da li biste vi, gospodine Gariću, ovako nešto objavili? Samo malo da vam kažem. Znači, ako ste me zvali da ozbiljno razgovaramo na tu temu, dajte pustite. Dakle, ovo su stvari, hoću da vam skrenem pažnju. Znači, prvo, tužilaštvo za ratne zločine u Beogradu takođe vodi istragu o ovome. Ona nije prekinuta. Radi se na tome. Ali morate da prikupite dokaze. Da biste imali dokaze, znači, morate da vodite računa o tome šta se objavljaju medijima. Evo da vam kažem samo primjer. Da li se sećate kada je tadašnji portparol tužilaštva za ratne zločine rekao da postoje dva svedoka koji mogu da posvedoče o takozvanoj žutoj kući, da je jedan bio stražar tamo i da se nalaze u zatvorima u dve susedne zemlje. I iznosio je neke detalje. Nakon toga, kada su mediji počeli sve to da objavljuju, evo ovdje imam kompletne njihove izjave, ti mogući svedoci su potpuno odbili, zastrašeni, jer je njihov identitet, iako i nisu imena spomenuta, praktično bio otkriven. I sada se postavlja pitanje, da li neko to namerno radi? Da li je neko namerno kompromitovao te buduće svedoke? Time što je izneo u javnost. I to posebno ne sme da radi neko koji je u vrhu tužilaštva, recimo za ratne zločine, tadašnjeg tužilaštva. Meni je jasno koji je izvor vaše informacije ovde. Potpuno mi je jasno. Ali morate da budete, ponavljam, veoma obazrivi. Dakle, mi trebamo da pomognemo svi kao javnosti, kao mediji, da se ovi procesuiraju. Mi možemo da postavimo pitanje, naravno, i specijalizovanom tužilaštvu i to radimo, zašto nema u optužnici slučaj žute kuće. Ali kad ovo pogledate kratko, ja sam donao dosta dokumenta. Nastavit ćemo i svakako razgovor. Hoću da vam kažem da nema dovoljno dokaza u strani specijalnog tužilaštva i ja se samo nadam da će ih prikupiti.
u narednom periodu da se istrage sprovode. Posebno istraga protiv Ramuša Haradinaja. Ovo su bili i primjeri kako mediji mogu i da pomognu i da odmognu u ovakvim slučajevima. Zato sam nas pitala gospodine Gariću za vaš stav, ali sada nam je vreme za vesti, pa vas molim samo kratko da kažete komentar, ali ćemo nastaviti debatu i nakon brzih vesti. Upravo tako kako si rekla, mediji mogu da pomognu puno, ali mogu i da naprave štetu i da naprave određenu konfuziju u određenim stvarima. Ovo je vrlo osjetljivo i gospodin Drecun je tu u pravu kada kaže da kada puštamo ovakvu vrstu teksta moramo da imamo na umu i to da može na taj način da se napravi šteta tom dokaznom postupku, iako je medijska uloga i uloga medija sasvim jasna da otvori temu, da ukaže na temu, da na neki način izvrši pritisak javnosti na one koji bi trebali da se bave posebno ovako teškim temama. Dakle, vrlo osjetljivo, treba vagati, treba dobro procenjivati od situacije do situacije. Naravno, ja potpuno podržavam i sam sam u tome svemu svakodnevno se bavim poslom i razumem potpuno potrebu da se bavimo svim temama, posebno ovako teškim temama, ali definitivno treba na jedan način razumeti i to da nije dovoljno samo da se u medijima pojavi tekst, jedan ili dva. Mnogo je važno da oni organi koji treba da slučaj do kraja istereju, da imaju mogućnost... Koji neće pasti na sudu. Da. Ali rekli ste da su kasnije oni odustajali od svedočenja. Zbog čega? Naravno, uvek je strah za vlastitu bezbednost. Možda postoje neki drugi slučaj, ali ja sam konkretno mislio na dva slučaja. Sećate se, tadašnji portparol tužilaštva za ratne zločine u Beogradu se pojavio u medijima i govori o tome da postoje dva svedoka, nalaze se na dve odvojene lokacije, te u zatvoru, te osuđeni zbog droge i ostalo. I kada je naš tim otišao da razgovara sa njima, pošto je sve to bilo preneto u medijima u susednim zemljama, evo samo ću vam reći deo onoga što su ti ljudi koji su mogli da pruže neke informacije rekli. Dakle, redu se događa, morate da pratite. Pojavljuje se portparol tadašnje tužilaštva za ratne zločine u javnosti, hvalisavo imamo dva svedoka i malte ne im crta profil, ne govorim imena i prezimena. Ali za one koji su počinili te zločine, lako dostupno da saznaju o kome se radi. Jedan od njih kaže, pratim izjave tadašnjeg portparola koji je dao za nazima Blacu, koji je bio saradnik Erugove, a po naredbi Hašima Tačija. Kada sam pročitao ovaj tekst u vezi sa svedokom koji je u zatvoru, koji će da svedoči u vezi sa žutom kućom, kako ste objavili u listu, ajde ovde u Srbiji da ne kažem koji, ja sebe ne vidim u tome. Ali svako ko je Albanac može da ima problem zbog toga ako je u zatvoru. Ja čak i da znam nešto o toj kući, sad vam ne bih rekao, jer nisam lud da to uradim pa da izgubim glavu. Druga stvar. Dakle, govori za ličnu bezbednost. Drugi svedok, da, ali vidite, on je kontaminiran. Izjavom čoveka koji to nije smeo da uradi, koji je u vrhu tadašnjeg tužilaštva za ratne zločine, koji veoma dobro zna posljedice takvog medijskog nastupa njegovog. Taj drugi svedok kaže ovako, da li ovde u novinama, nije bitno gde, je izašlo moje ime i prezime. Dakle, identifikovali su ga na osnovu izjava ovo. Da li znate šta ste mi uradili? Ja i da znam nešto u vezi žute kuće, ne bih vam sada rekao ni za glavu. Navodno je bio svedok ispred žute kuće. I ponovo proziva za to portparola tadašnjeg tužilaštva za ratne zločine. Zbog toga vam govorim koliko je rizično, koliko je rizično da u medijima ići pre vremena, pre sudskog procesa. Drugo, morate da znate da Dick Marty u svom izveštaju govori o malom broju ljudi koji su na takav monstruozan način ubijeni za vađanje organa. Pitanje je sa koliko svedoka i da li uopšte raspolažu sa svedočenjima sada u specijalizovanom tužilaštvu. To moramo da vidimo. Ono što je meni sada zanimljivo. Ovo što sam vam govorio o ovim svedocima koji se nalaze ovde u izveštaju sa ovog zajedničkog sastanka predstavnika UMNIK-a i Haškog tribunala, tu se mnogo govori o tome da u celom tom ilegalnom zločinačkom delovanju učestvuje klan Ramuša Haradinaja. Govori se o albanskoj obaveštenoj službi, o direktnom učešću te službe. Ovo što smo pričali malo pre, da, mi smo identifikovali najmanje 6 ilegalnih pritvora, logora na teritoriji Albanije. Oni su spomenuti u ovoj optužnici. Mi smo davali te informacije.
I imate ljude koji su preživjeli tu torturu. Ali da li oni mogu da posvedoče baš o ilegalnoj trgovini organima, o vađenju organa, to je pitanje, znate, to nisu oni verovatno radili pred masom ljudi. Dakle, zato moramo da budemo veoma obazrivi, jer mislim da je teško doći do tih dokaza. Dakle, mislite da je izvor koji je dao ovoj ispovest kuriru ne bi posvedočio? Ne, ja ne znam da li on ne bi posvedočio, ali kažem, to svedočenje mi je apsolutno ličeno ono što je objavljeno tada na RTS-u, ako se ne varam, nemoj da setim gde beše, bilo je skrembljeno lice, ali kažem vam, ako je to taj svedo, a pretpostavljam da jeste, da je to svedočenje u pitanju, ne znam da li je on dao vama izjavu ili je na neki drugi način dobijena njegova tadašnja izjava, on je bio u Haškom tribunalu kada se sudilo Haradine i ostalo i davao je toliko kontradiktorne izjave da jednostavno sud nije ukazao poverenje tom svedoku i palo je. Dakle, kompromitovan je bio kao svedok. Nekako sad ne mogu da skrenem priču u tom smeru medija i njihovog uticaja. Da li ikako mediji, eto kao urednik portala koji piše o svim tim dešavanjima na Kosovu, mislite da može da pomogne nekad u nekom slučaju i da ovakve ispovesti mogu da budu rasvetljivanje nekih dešavanja? Uloga medija je definitivno treba da ide u smeru da pomogne i mediji su ti koji ponekad jedini vode ovakve bitke, jer pazite, prošlo je više od 20 godina i da mediji o tome ne pišu i da se ne bave makar s vremena na vreme tom temom, to bi polako postalo zaboravljeno. Jedna užasna priča, monstruozni događaj bi polako, kao što se već nažalost izbiva, polako odlazili u neku istoriju i ne bi bilo ni mesta ni načina da se o tome govori i da ljudi koji su to preživjeli bar na neki način dožive neku satisfakciju. Ali sasvim sigurno je sa druge strane da je sasvim nešto drugo, dokazni postupak na sudu i ono što na sudu treba imati u rukama od dokaznog materijala da bi taj sudski postupak doveo do presude. Prvo do optužnice, a onda i do presude. I to je ovo sa čime se mi suočavamo sve ove godine. Nedostatak dokaza, uklanjanje dokaza, zastrašivanje dokaza, uklanjanje dokaznog materijala. Danas, posle 20. kusur godina, sve je teže i teže. A da vam kažem samo jedan primjer koliko je to teško i koliko tu može da bude neverovatnih stvari. Pa mi smo imali strašan, užasan događaj, jedan od užasnih događaja na Kosovu i Metohiji kada su oteti Srbi u Orahovcu 98. negde na leto i njih 43. i ova grupa u kojoj su bili čuvena braća Mazreku, koji su napravili monstruozne zločine i koji su uhapšeni negde u avgustu mesecu, ta dva brata Mazreku, koji su bili suđeni. Jedan od njih je priznao i do detalja opisao sve šta je radio. Kako je mučio, kako je silovao, kako je ubio, kako je detetu odsekao uvo, kako je devojčicu silovao, šta je sve tu bilo. Mislim, to su jezive stvari od kojih se zaista vam onako koža na leđima se naježi. Evo, vi to znate. I šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Na Vrhovnom sudu ta presuda je posle pala, pa je se vratila nazad. Ti ljudi su oslobođeni odlukom državnih organa, pušteni na Kosovo, pod pritiskom, naravno, međunarodnih aktera i otišli sa Kosova, ko zna gde. Kažu da danas žive u Švajcarskoj kao slobodni ljudi. A zna se pouzdano, dokazano, osuđeni, presuđeni. Dakle, toliko ću da vam kažem, eto, čak i u tom slučaju vi možete na sudu da padnete za neku sitnicu uz advokata koji je vešt, koji zna kako da odbrani. Ako nemate sve, a oni imaju advokat, imaju para da plaćaju sve to. Pravda ponekad izgubi bitku koja je dobitna i koja je vidljiva. Jeste, pa tu je problem, da se ne izgubi skoro onako već pretpostavljeno dobijena bitka. To. Na sudu dokazati je nešto sasvim drugo, no dokazivati ovako javnosti u medijima i pričamo ono što mislimo treba pričati. 6 godina je radna grupa koju je formirao Odbor za Kosovo i Metohiju radila veoma, veoma temeljito na prikupljenju dokaza. Tu su predstavnici svih naših službi i bezbednosti, Tužilaštvo za ratne zločine, Komisija za nestala lica, Služba za otkrivanje ratnih zločina, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, dakle svi koji imaju neke informacije i objedinili smo. Kad bih sada počeo da vam dajem deo tih informacija, imali biste da punite novinu mesecima ekskluzivom. Ali ja to ne mogu da radim. Ne mogu zato što bih upropastio te dokaze. Ja shvatate, moramo da ih sačuvamo za sud.
a ipak ne smemo da ostanemo dužni javnosti da im ne ukazujemo. Pa šta radimo? Radimo tako što ukazujemo na težinu zločina. Objašnjamo kakvi su zločini počinjeni. Ali ove za medije ekskluzivne informacije, imena, prezimena, dokumentaciju i ostalo, to ne dajemo. Jer će to onda biti upotrebljeno za dokazivanje nevinosti onih za koje znamo da su krivi. Jasno. A imamo mnogo toga na raspolaganju. A koliko verujete u te dokaze? Približimo se kraju razgovora. A, znate šta, da nije bilo tih naših dokaza, mogli ste da sanjate Hašima Tačija u zatvoru i da bude otužen i oni i Kadri Veselji. Dakle, uradili smo ogroman posao. Samo hoću vam pročitam dve stvari iz izveštaja Dika Martija. Dakle, ne govore ovo o Srbiji. Ovo je rezolucija koja je usvojena u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. A to u vezi sa ovim ko obstruira slučaj, pa da time i zaključimo. Da, upravo to. Da li to samo... Evo šta kaže Dik Martija, tačka 17. Ili država da, Albanije. Da, ili neko drugi, tako je. Na teritoriji Albanije se dešavalo najviše toga kada je u pitanju ilegalna trgovina organima. Ni Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju, to onaj Haški tribunal, ni UNMIK, kao u ostalom, ni albansko državno tužilaštvo, nisu nakon naše posete, posete tima Dika Martija, sproveli bilo kakve temeljnije istrage. Dakle, nema političke volje, neće, kriju. Albanski istražitelj koji je učestvovao u pomenutom uviđaju na licu mesta čak je požurio da javno saopšti kako nisu pronađeni nikakvi tragovi. Fizički uzorci prikupljeni na licu mesta uništeni su od strane Haškog tribunala, pošto su prethodno fotografisani, kako mi je potvrdio glavni tužilac u jednom pismu. Ne možemo, a da ne izrazimo zaprepašćenje zbog takvog postupka. To je namjerno urađeno. A onda, tačka 18, ni tadašnje tužilaštvo za ratne zločine iz Beograda nije došlo do nekih konkretnih rezultata po ovom pitanju, uprkos naporima koje je učinilo. A hvalisali su se čelni ljudi, ona dvojica posebno tadašnjeg tužilaštva za ratne zločine, da su mnogo toga učinili. I konačno, timovi Euleksovih, međunarodnih tužilaca i istražitelja zaduženi za ispitivanje navoda o nečovečnom postupanju i o potencijalnim slučajima trgovine ljudskim organima učinili su izvestan napredak, naročito dokazivanju postojanja tajni zatvor OVK u Severnoj Albaniji, o tome govorimo svi, ima dokaza, gde su navodno vršene ubistva. Međutim, Euleksovi napori u smislu istraživanja pomenutih navoda osujećeni su nedostatkom saradnje od strane albanskih vlasti, Republika Albanija, da, koje su do sada odbijale da odgovore na konkretne i specifične zahteve za pružanje pravosudne pomoći koje smo im upućivali. Vidite ko je se sve urotio protiv otkrivanja istine o ilegalnoj trgovini organima i zato mi ne smemo našim postupcima da načinimo ni jedan potez koji bi onemogućio procesuiranje odgovornih za taj užasan zločin.